I pozdrav i sada ću da prodošli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo GTA 5 online. Zašto igramo online? Zato što je izašao novi automobil u GTA 5, pa tako da moramo da idemo da ga kupimo i da ga ispravimo, da vidimo kako ide taj automobil. Tako da i sada idemo na internet i idemo Legendary Motorsport i da vidimo, ne nalazi se u Legendary Motorsport. Okej, ajde da vidimo gde se on trenutno nalazi, da nije ovdje u Warstock, nije, okej. Gde možda se nalazi? Možda ovde? Okej, evo ga i senovci, zove se Canis Camacho. Camacho? Brate, gledaj kako izgleda, e. I samo 345.000 košta. 345.000 dolara. Čoveče, okej, aj, kupit ćemo ga i stavit ćemo ga u garaži broj 2. Okej, kupljenje i senovci, znači, u pitanju je neki džip, kao što vidite, Camacho. Okej, ovo po prvi... Mislim, dugo nije bio neki ovako džip da je izašao, iskreno. Ovo je baš ono, odavno, brate, ovaj. Ovo je iz Doomsday, brate, hejsta još. Okej, kupljenje i senovci auto. Idemo sada do naše, naravno, Maze Banke, kao i uvek, da idemo da ga nabuđimo, da vidimo kakav je to auto. Mislim, da vidimo šta ima da se nabuđi sve na njemu. Okej, op, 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 op. Ja se izvinjavam, ja se izvinjavam. Okej, kiša pada na polju. A jebi ga, šta se radi? Koliko je sati? 11.16. Okej, tamar imamo vremena da ga nabuđimo i da ga istestiramo, da bude onako lepo dan, da ne bude mrak. Stigao nam email opet iz Senovci za ovo da se nalazi. Okej. Da. E, to sam vas pitao iz Senovci, vi ste mi rekli da se dobija zlatni revolver ako nađemo ovo što ovdje traže. Tako da je, Isenovci, okej. Evo, gore mi se pojavilo znak pitanja. To ću, Isenovci, u sljedećem klipu, evo, obećavam, Isenovci, u sljedećem klipu tražimo ovo što su oni poslali na mailu. I onda ćemo da vidimo kada ćemo to, da li ćemo stvarno dobiti taj zlatni revolver, kao što ste vi rekli. Ako ste vi našli to i ako ste dobili revolver, obavezno mi slikajte i pošaljite mi na Instagramu. Pa ću ja pogledati da vidim kako to izgleda, baš me zanima. Vi mi obavezno, ako ste našli, pošaljite mi sliku. Dobro je, preživio sam. Ja rekao sad ću da eksplodira me. Okej, a naš auto još nije stigo. Stigli smo, znači, pre njega. Okej, ništa, morat ćemo da sačekamo malo ovdje ispred. Okej, evo ga, već je stigo. Dobro, ajte, ja rekao malo da prošetam, ali vidim da nema potrebe. Tako da idemo Senovci u garažu broj 2 i... da preuzmemo taj naš auto, to je da vidimo kakav i da ga odmah nabuđimo. Okej, ovdje nije, pošto znam da je ovo sve prepuno. Okej, idemo ovdje gore. Nije ni ovdje, pošto je i ovo prepuno. Okej, i on se nalazi ovdje, ili tako? Jeste, evo ga. Okej, evo ga prethodi auto koji smo i Senovci buđili i evo ga sada ovaj džip. Brate, li koliko je visok, e? Pa je se ovo do glave, bukvalno, gle. Čoveče, koliko je visoko ovo. Ali smešno izgleda, brate. Kani se ovdje piše. Okej. Uuu, brate. Okej, ajde uđemo unutra. Gle, vrate, brate, nema stakla uopšte. Okej. Uuu, se čuje. Okej, idemo i Senovci da ga nabuđimo, da vidimo kako ide ovo čudo. Ajde vidimo šta u stvari prvo ima sve da se buđi na njemu. Okej, znači armor stavljamo do kraja. Kočnice također. Ušto me nervira ove zvezdice ovdje, ne znam zašto. Okej, bampere. Znači imamo, opa, opa. Au, čoveč. Ne seri, brate, gledaj kak je bumper svima. A, ovo mi je ružno, brate. Ali, brate, da, ovo dosta odbija. Gledajte ovi Senovci. Znači, ako udarite sa ovim autom, onda neće ova prednjina da se razvali. Pošto ovo ima taj štitnik, kao. Okej, au, ima i ovaj štitnik. Da, brate. Ovo je čak i možda i bolji. Da, da, ovo je bolji. Tako da ćemo staviti njega. A nije ovaj, a nije ovaj. Neću ovaj. Stavit ću ovaj. Okej, taj sam stavio. A koja je razlika između ovog i ovog? Ovo ne postoji. Ovo ne znam što su stavili. Okej, pozadnje vidimo. Okej. Dobro. Aha. Ima tako. Okej, ima hroma. Ima i ovo. Ajde, stavit ćemo ovo. Dobro. To je to. Idemo engine do kraja. Okej, auspuh. Gledaj, gore auspuh. Ili da bude ovdje sa strane, ili pozadnje. Tada mu stavim ovdje sa strane. Ajde, stavit ću mu ovdje sa strane, neko stoji. Okej, vrata. Pazi, ovo je. Znači, možda bude ovako.
Može bude ovako, a može da bude i ovako. Čoveče, gledaj kako ovo smešno izgleda, je. Da li da mu stavimo ovo sa strane? Ali ovako, brate, a lepše sa vratima. Ali vidjet ćemo posle, okej. Okej, ovo napred. Klasik, grill, retro. I ovo da se skloni. Okej, aj sad ćemo ovaj. Retro. Okej, hood, ajde imamo hauba. Okej, brate mili. Aj, ove lopate. Okej, ovo je karbon. Nećemo stavljamo karbon ovog puta. Okej. Uuu, brate, ovo mi se sviđa. Ovo ću stavim. Da, to sam stavio. Okej, ovo ništa. Idemo ovdje Xenon. Okej, i ovdje, šta je ovo? Aha, ovo je boja koju nam oni daju. Aaaa, brate, gle ovo je. Uuu, ovo je vrh. Ovo ću da mu stavim, brate. Da, da, obavezno. Okej, idemo dalje, idemo, znači, aha, ovdje ček se boju, samo da vidimo. Idemo ovako, Diamond Blue, a sekundari ćemo da stavimo i Xenovci belo će da stavimo. Okej, e, ček samo ovako, idemo ovako, Metallic, evo ovako. Pa da, to je to. To je to, okej. Okej. Aha, ovo je pozadi. Aha, aha, aha. Okej, čekaj, imamo šta je ovdje sve bilo. Aha, ima karbon, znači ovo je karbon ovdje. Ništa, stavit ću ovdje karbon, brate, lepo izgledao karbon. Okej, uuu, mogu da skidam i krov, e. Mogu sa krovom, a mogu, ovaj, i bez. Hmm, kako li sada stavim? A, ipak ću stavim sa krovom, nekako mi je lepše sa krovom. Okej, ovo je ovdje. Okej, čekaj, imamo ovako. Aha. Stavit ću to, okej. Idemo ovako. Idemo ovo ovako. Što je ovo? Aha, to je ovo bre, unutra ovdje. Ja gledam šta se pomera. Okej, imamo ovako. Imamo ovo, nosimo. Weapon, great. Znači nosimo oružje. Ovdje nosimo municiju. Okej, ništa, stavit ćemo ipak ovo. To je to. Turbo, naravno. Gume, okej, idemo da se ne mogu da se probuše. Okej, idemo Blue Smoke. I da promijenimo gume, da. Okej, stavit ćemo ovo, idemo Color. Okej. I tražimo, okej, evo, ovo ovako plavo. To je to, i idemo, ovo smo stavili, idemo ovo ovako. Okej, Windows, sad je ovo pozadio, ovo napred se zatamni, to je to. Okej, ništa, i sedoci, napučili smo ovaj auto i evo kako on sada trenutno izgleda. Sada ćemo imamo da ga testiramo, da imamo kako ide ovaj auto. Okej, izlazimo napolje i idemo da vidimo kako ide i Xenovci ovaj auto. Baš imalo dosta da se buđi ovaj auto, iskreno. Okej. Oho. Jaj, brate mili. Pa ja sam zajahao ovog, e. Čekaj, imamo kad udarimo ovdje. Ma da, i Xenovci ništa napred se ne oštećuje. Jer ima ovaj štit. Gle, ovo je. Ali zato sa strane mogu da me pucaju. Treba sam ipak da stavim vrata, evo ovdje. Da, ipak sam ja trebao da stavim vrata. Ali dobro, to možemo drugi put. Ali gledajte kako izgleda, e. U, čoveče. Opa, zivo. Bam, bre. Opa. Čoveče, kakav auto, e. Ovo je tank, e. Ovo je tank od auta. Opa. Brate mili, e. Oduševljen sam, iskreno i Xenovci. Beži bre Martine, da me sad zoveš. Iskreno i Xenovci, mnogo sam oduševljen što se tiče ovog auta. Nisam se nadao, imao je stvarno dosta da se buđi. Iskreno, nisam očekivao da će imati ovoliko stvari da se stavljaju na ovaj auto. Ali ono, ekstra brate, sviđa mi se. To je to, tako brate. Izbacu neke automobile koji imaju baš dosta da se buđi. Inače, odavno nisu izbacili kod Benija, pošto sam uvijek rekao i Xenovci da su smorili više s onim klasik automobilima Rockstar i da krenu da izbacuju neke ovakve automobile, i bukvalno su krenuli tako da izbacuju i ko da su me poslušali, tako da ću sad ovog puta reći, ljudi iz Rockstara, izbacujte malo automobile kod Benija, jer tamo imaju najviše da se buđe, to jest najbolje da se buđe. Jer ono, tamo je savršeno, brate. Tamo je onaj Nero, kao što znate, tamo onaj bruka. Tako da, jedno čekam da izađe neki auto kod Benija. Ajde, Rockstar, znam da možete vi to, bacite neki auto, tamo mogu da buđim kod Benija. Opa! Okej, ne da eksplodiraš, dobre. Aha, gledaj kako se otvara ovo, brate, mili.
Kako je smešno, brate mili. Gle ovo. Vratanca, brate, ima. Okej. Kako startuje. Okej, ovdje imamo neki... Čekaj. Imamo neki prava za nađemo. Ovo, čekaj, unutra nismo. Pa što ima unutra, vidimo, on se vidi onako iz polja. Okej, e, ovdje se vidi koliko idemo. Ovdje imamo koliko može ide ovaj auto. Na sad. Samo ubrzanje. Pa ima dobro ubrzanje, već stotka bije. A, otišao kod komšu u dvorište. Izvini komšo, izlazim. Okej, ajmo. 80. Okej, stotka. Bije već 120. Brate mili, lepo, lepo ide. Lepo. To je to, brate, ekstra. Stižemo do naše maze banke. Beži. A, beži, vidiš da driftu. Da preletimo ovamo, čoveč. Okej. Ajmo, ulazimo dole. Idemo u garažu broj 2 da ga ostavimo. Ovaj auto iz Enodoci je tank. Znači, vredi kupiti, pazi ovo, za 300, koliko je koštao? 394.000, mislim da je koštao. Ispravite me. Znači, dobijete ovakav auto. Znači, gledajte šta ima sve na njemu da se buđi iz Enodoci. Znači, ovo je stvarno neverovatno. Tako da, iskreno preporučujem ovaj auto. Stvarno je dobar. I eto, čekaj, sad ćemo baš da proverimo koliko košta ovaj auto. Okej, čekaj, on se nalazi ovdje. 345, znači 345.000 dolara košta ovaj auto. Znači, ovo je neverovatno, stvarno. Za te male, tako male pare, iskreno, dok ovaj auto je koštao koliko, milion i nešto, nije imao ništa specijalno da se buđi na njemu, ali zato na ovom bi bilo svašta da se buđi, tako da i sad, eto, iskreno vredi kupiti ovaj auto. Tako da je senovci, ovdje ću završiti klip. Nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno lupite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada jedan veliki, veliki pozdrav.